Šumar se vratio. Da je meni vrata ubio, ja bi znao šta bi. Ja ću mu srce iščupati ako je tebe strah. Sina mi je ubio. Kako da bude miran? Jednom sam se zbog njega opekao, drugi put, pa neću. Ako se bude zadržao, znamo šta nam je činio. Ubiće. Svoj pucaču! Dosta je bilo. Dosta! Tebe je strah. Ništa nije ostalo od mene. Baš ništa. O Suse nebo, o Suse nebo, nebo, o Suse nebo.